Desna strana Mosta Slobode iz Novog Sada prema Sremskoj Kamenici je blokirana zbog teške saobraćajne nesreće. Na licu mesta je naša Sanja Karanov. Sanja, da li imaš neke detaljne informacije? Tako je, Senka. Do pre nekih 20-ak minuta ova desna strana je bila u potpunosti blokirana automobilima. Sada je, kako vidite, prazna. Policija je ispraznila ovu traku i ona je sada obustavljena za saobraćaj. Međutim, ova druga, leva traka iz pravca Kamenice ka Novom Sadu je puštena u saobraćaj, njome se može proći, ali su jako veliki zastoji trenutno. U pitanju je velika saobraćajna nesreća koja se dogodila ovde na Mostu Slobode. Kako su nam potvrdili iz policije i iz hitne pomoći Novog Sada, motociklista je podlegao povredama na licu mesta negde oko 15 do 1 kada se ova nesreća dogodila. Vozač automobila trenutno nalazi se u kliničkom centru Vojvodine na odeljenju hirurgije. Trenutno uviđaj je u toku, dogod to ne bude završeno. Svi autobusi gradskog saobraćajnog preduzeća Novi Sad preusmeravaće se ka drugim mostovima i ka Petrovaradinu, kako nam je potvrđeno. Za sada imamo toliko informacija, ne znamo kada će tačno biti ova desna traka u smeru od Novi Sad Kamenica puštena u saobraćaj, ali to možete pratiti u našim narednim informativnim emisijama. Studio. Baš tako, Sanja, hvala ti na svim informacijama. Naša Sanja javila se uživo sa Mosta Slobode.